Poštovani direktore, poštovani članovi upravljačkih entiteta, predstavnici sindikata i naravno dragi radnici, meni je pripala izuzetna čast i zadovoljstvo da u ime grada Pirota vama čestitam dan vaše kompanije, ali i da vam odam određenu zahvalnost zato što ste u godinama koje su za nama, zato što to činite sada i siguran sam da ćete činiti u budućnosti sve da ova kompanija finansijski pozitivno posluje i da bude finansijski održiva. Tigar AD još od 1935. i one radionice za izradu guminih proizvoda, ako se ne varam, predstavila je simbol industrije grada Pirota, ali bio je jedan od motora razvoja našeg grada. Mislim da je suvišno govoriti o tome šta Tigar znači za Pirot, ali sa druge strane šta grad Pirot znači za Tigar. Mislim da je naš odnos isprepletan tako da zajedno utiremo put ka ekonomskom i privrednom razvoju ove naše lokalne zajednice. Nadam se da će i proizvodni entitet, ali i komercijalna preduzeća i uslužna preduzeća zauzeti važno mesto na tržišnoj utakmici, ovoj nemilosrdnoj tržišnoj utakmici u uslovima krize kakva je danas i da ćete i dalje ostati ponos naše grada. Kada govorimo o Tigru sa svim svojim entitetima, Tigar ima oko 1200 zaposlenih. Toliki broj osoba zajedno sa njihovim porodicama, mogu slobodno reći, je na neki sudbinski način vezano za ovu kompaniju i to daje pre svega veliki teret odgovornosti menadžmentu, ali sa druge strane nadam se da je tu i država Srbija i grad Pirot koji će uvek se naći u ovoj kompaniji kada je u bilo kakvim izazovima. Ja se zaista nadam da će proizvodi ove kompanije i dalje krasiti mnoge modne revije, biti važan proizvod na sajmovima, biti u raznim proizvodnim halama, sajamskim prostorima i tako dalje. I zbog svega toga želim da vam u svoje lično ime, ali i u ime grada Pirota, pre svega poželim da imate vi i vaše porodice dobro zdravlje, da budete, da poslujete finansijski pozitivno, da razvijate kompaniju, razvijate grad. U to ime vam čestitam dan vaše kompanije, čestitam vam i kalendarsku novu godinu i božićne praznike i nadam se da ćemo se još dugo ovde viđati i svedočiti o tome kako Tigar napreduje i kako grad Pirot zajedno sa Tigrom napreduje. Hvala vam.